U Kaću se rade poslednje deonice kanalizacione mreže. Nakon završetka ovih poslova, zbirno vrednih preko 90 miliona dinara, sva kaćka domaćinstva će imati mogućnost da se priključe na kanalizacionu mrežu. Prošle nedelje počeli su veliki radovi na obnovi kanalizacione mreže i kućnih priključaka u Partizanskoj ulici u Novom Sadu, čije je vrednost oko 31 milion dinara. Rok za završetak ovih radova je 80 dana. Radovi na vodovodnoj mreži vredni su oko 6 miliona dinara, počeli su u Banatskoj ulici, kao i u ulici Braće Mogin, gde će rekonstrukcija vodovodne mreže koštati nešto preko 4 miliona i 700 hiljada dinara. U ulicama Vojvode Bojovića i Braće Jovandić na Žitnom trgu i okolnim ulicama u toku su radovi na obnovi vodovodne i kanalizacione mreže, čija je zbirna vrednost oko 25 miliona dinara. Pored toga, intenzivno se realizuju kapitalni projekti izgradnje kanalizacionog kolektora od Rumenačke ulice do Kvantaške pijace i dogradnje fabrike vode na Štrandu, ozonizatorom i GAU filterima, kao i gradnje rezervara od 10.000 kubnih metara na istom lokalitetu. Duž cele trase kolektora od Rumenačke ulice do Kvantaške pijace završeno je postavljanje cevi i trenutno se rade šahtovi duž deonici, kućni priključci, duž Salajke i Podbare. Čim vodostaj Dunava bude nešto niži, biće probušen zid bazena na crpnoj stanici GC2 u kojoj će se sagrađeni kolektor ulivati. Najkasnije tokom oktobra u prvobitno stanje će biti vraćene i sve ulice kroz koje je novi kolektor prošao. Sa uloženih 8 miliona evra ovo je najvrednija investicija komunalnog sektora grada u poslednje vreme. Radovi na izgradnje novog rezervoara, pitke vode na limanu i dogradnje postojeće fabrike vode, čiji se završetak očekuje tokom sledeće godine i koji su vredni oko 10 miliona evra, napreduju planiranom dinamikom.